Sada idemo u svet medicine. Javno anketa Gradskog zavoda za javno zdravlje pokazala je da 65% ispitanika je pilo antibiotike u poslednjih godinu i po dana, pre svega zbog pandemije koronavirusa. Stručnjaci upozoravaju na štetnost uzimanja antibiotika bez konsultovanja sa lekarima. Prema podacima iz ankete, čak 20% ispitanih koristilo je antibiotike na svoju ruku. Lekari kažu da je reč o zloupotrebi, a osim toga, skoro petina prestaje da ih pije čim oseti poboljšanje. Inače, počela je i svetska, to jest evropska nedelja antibiotika. O ovoj temi danas razgovaram sa Vojislavom Laketićem, vlasnik apoteke Pantarej u Kosovskoj Mitrovici. Dobar dan, dobro nam došli. Hvala, bolje vas našu. Evo, počela je evropska nedelja o antibioticima, zloupotreba antibiotika, to možemo često da čujemo. Šta je to o čemu danas ceo svet priča? Odnosno, juče se obeležila, ali eto, krenula je cijela nedelja. Da. Ono što ceo svet priča i što je Svetska zdravstvena organizacija stavila na listu prioriteta koji prete čovečanstvu, to je da rezistencija određenih bakterija na antibiotike usled nepravilnog korišćenja samih antibiotika. Znači, ono što je važno i potrošači i pacijenti da znaju da virusne infekcije, vi znate da ne mogu se lečiti antibioticima. Nešto samo što ne deluje na njih, nego što škode čoveku na više načina. Pritom, kod nepravilnog korišćenja javljaju se te super bakterije koje su otporne na više vrsti antibiotika i onda to dovodi do toga da se one nesmetano šire i da samim tim se ne mogu pobediti drugim antibioticima. Dakle, Svetska zdravstvena organizacija je baš to stavila u listu prioriteta. E sad, kada ste pomenuli te super bakterije, možete malo da nam pojasnite, pošto mi laici baš i ne razumemo koje su to super bakterije i mogu li one da šire otpornost tim drugim bakterijama? One ne mogu da šire otpornost na taj način, ali mogu da se šire između ljudi samim tim što ta pojava u jednom čoveku ne garantuje da će ona ostati samo u njemu, već se širiti na veći deo, veći broj populacije, tako da, eto, svakako nije dobro imati i čak 100 puta doze tih antibiotika nisu dovoljne da ubiju jednu takvu bakteriju. Jasno, antibiotici se inače koriste u lečenju životinja i za ubrzavanje rasta, to svi mi znamo i poznato je. E sad, znamo da se koriste antibiotici za lečenje raznih virusnih infekcija, međutim, sve ovo što ste sada rekli, znači li to da se vraćamo u neku pre-antibiotsku eru, da jedna infekcija može biti i tekako fatalna, da zanemarimo ovu epidemijsku situaciju? Pa naravno, sreća naša što postoji veliki broj stručnjaka koji rade na tome, ali mislim da je jedna moralna obaveza svakog pojedinca da vodi račun o tome. Jer pritom sebi ništa ne škodi da pravilno koristi antibiotike, čak sebi čini lošu stvar ukoliko ne radi to. I onda mislim da, eto, pored te obaveze kao pojedinac da živimo u jednom zajedničkom sistemu zdravstva u kojem imamo određene smernice, treba voditi računa i o samom sebi. Svakako, je sad, kada im doktor prepiše antibiotike, piju nekoliko dana i čim se osete bolje, prestanu da piju na svoju ruku, a mnogi uzimaju antibiotike na svoju ruku. Koliko je to pravilno, odnosno nepravilno? U takvim situacijama najbolje što jedan pacijent treba raditi je slušati savjet lekara. Dakle, strogo se primenjivati tih smernica i ne bi trebalo da bude bilo kakvih problema. I da popije terapiju do kraja. I jeste, odnosno kako je lekar to naglasio. Ukoliko to ne čini i pije na svoju ruku ili pije protiv virusnih infekcija, nažalost, sebi ne čini ništa dobro, samo odmaže, produžava infekciju i čitavo to stanje. E sada znamo da je ovde situacija kod nas na Kosovu i Metohiji kakva jeste što se lekova tiče i što se recepata tiče. Šta kada neko dođe sa receptom kod vas, šta se tada dešava s obzirom da svi znamo da nema izdavanja lekova na recept? Trenutno kod nas je takva situacija da taj sistem ne funkcioniše ili delimično funkcioniše. Kod nas se potrošači uglavnom snabdevaju do najbližeg mesta u centralnoj Srbiji, to je obično Raška ili Novi Pazar. S tim što, eto, mi kao apoteka
možemo ponuditi određenu pomoć licima koja nemaju kako da dođu do Raške ili Novog Pazara ili nekog drugog mesta gde to funkcioniše. Tako da to već postoji kod nas od početka ove pandemije i imamo određeni broj potrošača koji se snabdevaju preko recepta na način na kojem mi pomažemo da podignu to. Znači, neki sad gledalac koji nas sada prati nema kako da uzme lekove na recept i da mora ići u Raško, a to ne može da uradi, može doći kod vas i vi ćete mu pomoći. Može doći kod nas, da, mi ćemo pomoći na način na koji on bukvalno neće imati potrebe da ide do tog mesta ili da plaća nekog vozača. Jasno, a kada neko dođe da kupi lek, možda šta mu je prepisao doktor, lekar, ili možda na svoju ruku, jel objasnite vi kakav je to lek, čemu je namenjen? Naravno. Takvi lekovi, znači, bi morali da se koriste po pravilima. Ukoliko je on dobio recept od lekara, onda je to sasvim ok, ali na svoju ruku je drugačija situacija. Da li bi to svi farmaceuti trebalo da rade, da objasne zašto taj lek zapravo služi? I da li njima stvarno to treba? Mislim da je to u opisu posla svakog farmaceuta da se time bavi. To je jasno. Koliko građani Kosovske Mitrovice i okoline kupuju lekove na svoju ruku? Pa sada ne mogu vam precizno reći u procentima, ali naravno nije samo to pojava kod nas. To je pojava na nivou cele zemlje, mislim, gotovo svuda. Tako da uvijek će postojati određeni broj ljudi koji jednostavno ima svoju viziju lečenja i... Jasno, to mi svi negde u neku ruku radimo. Pa i svima se dešava ponekad, samo u većoj ili manjoj meri. Odlazak po lekove u centralnu Srbiju, vi ste rekli da to isto postoji kod vas, jedan je od ključnih problema građana Kosmeta. Koje su neke te prepreke za građane na severu Kosova što se tiče tih lekova i snabdevanja? Jedna od glavnih prepreka je to što privremene institucije u Prištini smatraju ovo nekim svojim delom teritorije i misle da je normalno sprovoditi zakon kakav su ga oni izmislili. Tako da, taj lanac snabdevanja je dosta komplikovan, ali za sada ja mislim da, vidjevši u kakvoj mi sredini ipak živimo, za sada možemo biti zadovoljni sa načinom snabdevanja. E sad, tu je i aktuelna korona, ne sada nego prethodnih unazad godinu i po dve. Kakva je situacija što se kod vas tiče, koje su to aktuelnosti i povoljnosti, nažalost, koje se mogu naći u vašoj apoteci? Danas ste nam ovde nešto doneli, neke vitamine, tako? Da, tako je. Ovo je nešto, evo možete vidjeti, to je nešto što je, novi proizvodi su u pitanju, ekskluzivni su u našim apotekama, vezani su za imunitet i po pristojnim cenama. Turbovit C 1000 mg, znači ova bočica ima 250 ml, u njoj se nalazi čak 1000 mg vitamina C, što može biti korisno i za osvežavanje i za, eto, čak i poboljšanje imuniteta nekom kom je potrebno. Što se tiče nekih sličnih proizvoda konkurencije, imate one vitaminske napitke, C, D, Vita i sl. Ali tu ne postoje ni blizu vitamina C kao što ima u ovom napitku. Ovo što vidite pored su tabletice za žvakanje. U njima ima vitamina C, vitamina D i cinka. Tako da... Eto, sve što je potrebno za normalno funkcionisanje vitamina C. I koliko građani Kosovske Mitrovice koriste ovu preventivu, kao što ste nam sada doneli, što kažemo, bolje sprečiti nego lečiti? Da, pa koriste u velikoj meri, pogotovo kad je nešto sa pristojnom cenom. Tako da, što se tiče toga, građani su vrlo obazrivi. Plus i povoljnost kod vas. Kako je uticala ova epidemiološka situacija kod vas, što se COVID-19 tiče, nadamo se, mislim, svi znamo da jeste. Da, kao... Nekome u većoj, nekom u manjoj meri, ali kako je bilo kod vas u apoteci? Da, pa kao što ste videli, u svakom poslovanju došlo je do određenog šoka u početku i sa načinom snabdevanja i sa količinom robe koja je bila tražena u datom trenutku, jer je u tom periodu, mart 2020. postoje velika nepoznanica oko ovog virusa. Ljudi su kupovali sve i svašta, bukvalno
jer uopšte se nije znalo ni kakva opasnost ovo predstavlja, ni na koji način deluje. Nakon toga, bilo je određenih nestašica koje smo uspeli da stabilizujemo sa nekim količinama koje smo unapred poručivali. Tako da sada je sve okej. Što se tiče naših zaposlenih, na svu sreću i uz korišćenje zaštitnih sredstava, nemamo zaraženih, tako da... Nadamo se da će biti sve manje pozitivnih. Recite mi još, kada ste vi počeli da se bavite ovim poslom, kada ste otvorili apoteku i kako ste došli na ideju? Apoteku je otvorio moj otac. On je pre toga bio direktor jedne firme koja je bila gigant u Srbiji u vidu snabdevanja lekovima. Naravno, tu firmu je zadesila sudbina kao i mnoge firme u Srbiji, pa je on onda otvorio sam. Što se mene tiče, ja sam preuzeo pre tačno 10 godina, tako da je to 10 godina koliko ja to vodim, a mislim da, naravno, svake godine daje mesta za neki boljitak, odnosno za poboljšanje i efikasnosti posla i vođenja, tako da, eto, to je to. Vi ste i budući farmaceut, je li tako? Da. Zašto ste se odlučili baš za profesiju farmaceuta? Šta vas je privuklo? Je li to možda neka porodična tradicija kao što ste... Porodična tradicija nije. U našoj porodici su i pravnici, i ekonomisti, i lekari. Imamo malo mesta, da, imamo veze sa zdravljem. Ali najviše sam odlučio zato što za 10 godina čovjek iz prakse nauči dosta toga. I samim tim to je neko znanje koje dosta olakšava i studije i sve. Ja sam inače i diplomirani ekonomista, odnosno master ekonomista, ali eto, mislim da će mi ovo značiti dosta u poslu, tako da, eto, što da ne. Jasno. Jel dajete možda neke savjeti i uputstva kada neko dođe u vašoj apoteci da kaže, jao, mnogo me boli glava ili boli me želudac, ili imate nešto da mi preporučite, ali da to nije baš onako jako nešto, jer su to ipak ovako neki vitamini? Da, vitamini su u trenutku kada se već nešto u organizmu desilo. Mislim da je najbolja preventiva vođenje zdravog života. Ali ne stižemo svi da se bavimo time, naravno. I u kakvoj sredini živimo, dosta i stresa imamo, ali eto, uvek postoji određeni lek za sve i naravno uz dobru terapiju i nastavak vođenja normalnog zdravog života, mislim da čovjek može dosta toga da izbjegne loših stvari. To bi bila i vaša poruka svim našim gledalcima, da ipak ne uzimaju lekove na svoju ruku, da se okrenu nekom boljem životu, eventualno da se obrate lekaru i na kraju krajeva, eto, sa receptom ili bez, dođu kod vas u apoteku. Jeste, vrlo je važno da pratimo te smernice iz Svetske zdravstvene organizacije, to je i naše ministarstvo zdravlja također, tako da to je u benefitu svih nas. Hvala vam puno što ste bili naš današnji gost i objasnili vam ovako neke stvari što se antibiotika tiče. Svako dobro i puno uspeha u daljem radu. Hvala vam puno.